Poštovani gledalci, kako starim, sve sam sigurniji da je muzika božanska stvar, ništa lepše na ovom svetu od dobre muzike. Nažalost, neki ljudi moje generacije svedoci su toga da kako starimo, da se država u kojoj živimo nekako smanjuje i da je sve manje dobre, kvalitetne muzike. Poplava, kiča, šunda, danas mladi slušaju neke stvari od kojih smo se mi nekada stideli, ali nažalost, to je naša realnost. Međutim, dobro je da još ima ljudi koji cene prave stvari. Pre otprilike godinu dana kompanija Tigar Tires imala jednu izložbu ovde u galeriji Čedomir Krstić, gde su se predstavili i neki ljudi koji imaju različite interesovanja, pa su jedni pevali, drugi recitovali, neki svirali. U jednom trenutku pojavila se meni jedna nepoznata dama sa gitarom. Kada je pustila glas, kada je zapevala, imao sam utisak da je neka prelepa ptica, neki slavuj ušao u taj prostor i odmah sam pitao ko je ova dama, ko je ova žena. Od ljudi iz galerije Čedomir Krstić dobio sam objašnjenje i verujte, to je bila neka druga dimenzija. Pomislio sam u sebi, dobro je da u Pirotu ima ljudi koji sviraju pravu muziku, ovakvu muziku. Kasnije sam shvatio da ta ista dama nije Piroćanka, ali to je najmanje bitno za ovu priču. U novogodišnjoj noći malo prave muzike, momci iz Monty Pythona bi rekli "And now something completely different", sada nešto sasvim drugačije. Vraćamo se u vreme Gabi Novak, Arsena Dedića, Dragana Stojnića, Lole Novaković, Miki Evremović, kakvi su to izvođači bili, kakve su to pesme bile. E pa, mali vremeplov u ovoj novogodišnjoj noći, zahvaljujući dami do koje sam došao, hvala ljudima iz galerije Čedomir Krstić i Tanji Kranović i pre svega Vladi Dončevu, stupili smo u kontakt i večeras za vas svira ta zagonetna dama. Počinjemo pesmom "Vino i gitare". Poštovani gledoci, uživajte. Mila Kuznjecova za vas. Opet ispune mi noć, to vino staro i gitare, večeras će prijatelji doć. Vreme neka stane, kad ovde okupe se svi, životu s neke druge strane, večera stajaćemo mi. I mladost neka ide, život mora nekud poć, pa i rane što se vide, sve će proć. Vino i gitare, želim noćas ja u domu svom, kad stari prijatelji dođu, nek ne nađu bol u srcu mom. Laj, laj, la, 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 laj, la, laj, la, la, laj, laj, la, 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 laj, la, laj. Vino i gitare, nek opet ispune mi noć, večeras će prijatelji doć. I mladost neka ide, život mora nekud poć, pa i rane što se vide, sve će proć. Vino i gitare, želim noćas ja u domu svoj,
kad stari prijatelji dođu, nek ne nađu, nek ne nađu, nek ne nađu bol u srcu mom. Laj, laj, la, la, laj, la, laj, la, la, laj, laj, la, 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 laj, la, laj, la. Mila, hvala i hvala ti što si pronašla vremena da budeš naša gošća. Neću persirati, ipak si ti mlađa. Hvala i vama na pozivu i meni je drago da i na ovaj način mogu da se predstavim Pirotu. Verujem da bi aplauz ovde bio mnogo jači, da ima ljudi, ali ovo pripremamo za vas, poštovani gledoci. Mada je podrška stigla, mislim da je to ćera, mala ćera Mile Kuznjecove. O tome ćemo kasnije. Ne znam, meni je srce puno i hvala ti opet što si pronašla vremena, jer je ovakve muzike sve manje i ne znam, kako ti to podnosiš, kako doživljavaš muziku? Pretpostavljam da je muzika za tebe život, pesma. Ja sam rekao u onoj najavi poplava, šunda, kiča, ima tu svega, sve manje ovakve muzike. Jeste, nažalost, i ja isto ne podržavam ono što je sada u većini slučajeva na našim programima i stvarno je teško naći muziku koja za mene jeste muzika i ono što ja mogu da nazovem muzikom. Kako si ušla u ovaj čarobni svet? Pa ja bih rekla da sam se ja rodila u svetu muzike, pošto je moj otac jako dobro svirao gitaru i pevao. On je inače magistar socioloških nauka, ali pisao i poeziju, haiku, i on je, recimo, jako voleo Arsena Dedića. I definitivno on je mi je preneo gene muzičke, ali je jako uticao na moj muzički ukus. Naravno, to je jasno. Ne znam ko nije voleo Arsena Dedića u onoj zemlji, ali cela priča, neobično je to. Pretpostavljam da si u očima svojih drugara, prijatelja, bila drugačija od početka. Ipak to nije bila popularna muzika. Nije, ali si bila neobična, izvini, upadam u reč. Pa, neobično je bilo uopšte devojka sa gitarom, ali ja imam dosta prijatelja koji isto drugara, koji sviraju gitaru i recimo, oni su takođe voleli da provode večeri sa mojim ocem, da se organizujemo kući, da sedimo i sviramo. Tako da imam i drugove koji su moja generacija, a da sviraju Arsena. Mogu li da kažem da je tebi život bio pesma u kući, da niko nije morao da te tera, nego si se jednostavno zaljubila slušajući tu muziku? Uvek je tu bilo malo teranja, pošto nešto što imamo uvek pred očima, pa nam nije zanimljivo, kao što je to za mene bila gitara. Ali, eto, roditelji su bili istrajni, pa je to posle negde u nekim tinejdžerskim danima i meni postalo zanimljivo, jer sam videla da se tako stiču nova poznanstva, da je to način da se istaknem u društvu, da negde nastupim, tako da nije to, uvek treba malo volje, nije samo talenat, naravno. Poštovani gledalci, ja sam ostao dužan Mila Kuznjecova. Nije Piroćanka, ona je sada naša i mi je doživljavamo kao Piroćanku, ali je nju u stvari profesija, posao od ovo ovde. Mila, ti si iz Prokuplja. Da, ja sam iz Prokuplja. Ja sam master inženjer arhitekture, ali pre 4 godine sam došla u Pirot da živim zbog Tiger Tiresa. Počela sam da radim u Tigru, tako da evo već 4 godine sam tu. O Pirotu ćemo nešto kasnije, još malo o svetu muzike. Šta ti najviše voliš? Koji su neki tvoji uzori? Ja pominjem malo pri Gabi Novak, Đelo Jusića, Ibricu Jusića. Šta je ono zbog čega si ti prelomila da je ta gitara i ova vrsta muzike tvoj izbor?
Pa ja volim živu muziku, iako uglavnom izvodim romanse i balade, jednostavno to meni više leži, ali recimo volim špansku muziku, naravno zbog gitare, volim Gypsy Kings, koji su isto zbog oca. Tako da je to nešto, ali ima stvarno puno muzike jer jako volim ruske pesme, tako da smo se otac i ja tu dopunjavali. On je svirao te neke življe pesme, ja sam svirala ruske romanse. Sjajno. Prokuplje, jedan gradić sličan Pirotu, da. Pa si studirala. Je li bilo nastupa, je li bilo, pominješ, voliš žive nastupe? Naravno, to je teško i treba hrabrosti, treba znanja, treba umešnosti. Si nastupala u živu, bilo da. Takvih da, koncerata? Da, naravno. Ja sam počela da sviram negde sa 10 godina i tad su već krenule ovako neke muzičke večeri, otvaranje izložba. Kasnije, kako sam sazrevala i sa ocem, smo organizovali i koncerte u Nišu. U Beogradu sam isto imala neke manje nastupe. Tako da uvek je to lep način da se upoznaju novi ljudi, zato što takvim nastupima i prisustvuju ljudi koji vole muziku, takvu muziku. E, dok slušam Milu, meni je jasno, prva asocijacija Joan Baez, pa Emmylou Harris, pa ne znam ko je to sve od dama s gitarom bio, fenomenalna muzika. I ja kažem, sva sreća dok postoje ljudi koji čuvaju tu svetlost i tu baklju. Mary Hopkin, mislim da je kod nas verziju te pesme uradila i ne znam već ko, Nena Ivošević, Zdenkakova Čiček, ko sve nije radio, prilike prevod, to su bili dani sreće te, ali poslušajte Milu Kuznjecov. Jednom kad sam bila posve mlada, mislila sam ceo svet je moj. Smejala se svemu što je tužno, o starosti bih rekla šta je to. Dani ti, te lude mladosti, o gde su sad ti prijatelji svi? O gde su dani ti, ti dani radosni? O gde su sad ti naši divni sni? Darogaj dinaju, danočkaj lunaju, da s pesmi toj što v daljici cvinja, istoj starinaju, da se mi strunaju, što pa na čan tak mučila minja. Jehanje na trojke s bubencami, a vdali melkali aganjki. Eh, kada bi mnje cipir za vami, dušu bi razvejat od taski. Darogaj dinaju, danočkaj lunaju, da s pesmi toj što vdaljici cvinja, istoj starinaju, da se mi strunaju, što pa na čak tak mučila minja. Naj, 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 na, na, naj, ra, ra, na, naj, na, naj, na, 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 naj, na, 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 naj, na, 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 naj, na, naj, da se mi strunaju, što pa na čak tak mučila minja. Mila, hvala. Tehnika je varljiva, ne znam kako vi ovo čujete kraj malih ekrana, ali je privilegija biti u blizini i slušati ovakvu muziku i to vam kažem od srca, ja stari rocker koji, eto, volim neku drugu vrstu muzike. Mila, dužni smo to, ja sam rekao, ti si iz Prokuplja, zbog profi arhitektura, težak fakultet, koliko je muzika bila... Koliko je bilo prostora za muziku tim danima dok si studirala, dok si to završila, da krenemo odavde? Muzika je uvek bila uz mene
arhitektura, to su uvek neki projekti, crtanje, tako da je muzika uvek bila negde u pozadini, možda nisam mogla tako aktivno da se bavim sviranjem, ali slušanjem uvek. To čak radim i sada na poslu, pošto mi posao dozvoljava da kao inženjer u sektoru razvoja proizvoda za računarom radim i slušam muziku, tako da je i to dobra kombinacija. Sjajno. I Dači za kamere muzičar i znam da muzika ima neke veze s matematikom, to pouzdano još od Beethovena i od ovih genijalaca. E, sad dolazimo do priče Mila Kuznjecova, verovatno i vama čudno rusko prezime. Otkud jedna Ruskinja u Pirotu, mada ne, Mila je iz Prokuplja, ali ajmo od tog prezimena, od porodice, jedna mlada dama je ovde, prati nas, ali da najpre kažemo nekoliko reči o porodici. Da, obično kad me pitaju, pa vi ste Ruskinja, ja kažem, ne, ja sam naša, a moj muž je Rus, on je iz Novosibirska, on je geolog, i eto, to je muževljevo prezime, tako da, ali lepo mi se uklopilo i u zime. Kako se zove čovjek, pozdravljamo ga. Grigori. Valjda će nas videti, odgledat će ovaj novogodišnji program. Sad, on nije ovde, živjela si u Moskvi, pa došla u Pirot i rekla u pripremi za ovaj razgovor, Pirot je sjajan grad za življenje, da li ja preterujem? Hoću da to gledalci čuju od tebe, Mila. Jeste, to je ono kako ja doživljavam Pirot i uopšte male gradove. Ja sam, tako se životna prilika namestila, da baš posle Moskve dođem u Pirot. I mislim da mi je i taj kontrast između metropole i malog grada istakao neke stvari koje možda ne bih primećivala da nisam živjela u tako ogromnom gradu kao što je Moskva i ne bih cenila. I tako da sada mislim da je Pirot mali grad koji je jako dobar za jedan idiličan, porodičan, jednostavan život. A jednostavnost je stvarno nešto što čemu ja težim. I cenim što mogu da idem pešaka na posao, što ne trošim vreme na prevoz, što je bezbedno. Eto, ćerka ide u predškolsko pešaka duž reke Kejom. Blizu je priroda, za 10 minuta sam u Dag Banjici, Zavojsko jezero. Tako da su to sve neke sitnice kojih možda nismo svesni kada živimo ovde, ali kada smo videli nešto drugo i osetili neki drugačiji tempo života, ovo je nešto stvarno što meni prija i sa malom decom je nešto što mislim da je ono pravo. Koliko godina imaju ćerki sinčići? Da li ih zanima muzika? Da li ti zapevaš za njih u kući, u stanu, ne znam gde živite? Oni su glavni krivci zato što se ja manje bavim muzikom. Je li tako? Zato što uvek kad ja uzmem gitaru, oni su tu oko mene i onda zajedno pevamo i onda oni uzmu svoje instrumente, naravno zanima ih i gitara i prepoznajem da jesu muzikalni. I mislim da je to nešto što ne mogu da izbegnu, kao što ni ja nisam izbegla. Mi koji ne radimo u Tigartarsu, Tigartars doživljamo kao jednu svetsku kompaniju, ozbiljnu priču. Koliko ti muzika pomaže, pretpostavljam, mnogo obaveza, radiš odgovoran posao, koliko muzika dođe kao neka relaksacija u slobodno vreme? Jeste, kao što sam malo čas rekla, moj posao je takav da mogu da slušam muziku na poslu i kombinujem taj rad i muziku. Ali eto, zanimljivo je da me u stvari Tigar Tires uveo u ovaj kulturni život Pirota, inače sigurno ne bi bilo prilike da se i na ovaj način predstavim i upoznam sa ljudima, a ovo je deo grada koji zaista volim, kulturni deo
deo grada je nešto što volim i eto, volim i da sam deo toga. Mila, Tigra Tires je svetska kompanija za nas koji ne radimo u njoj, tako je doživljavamo. Pa želim da te pitam koliko je, radiš odgovoran posao u tom velikom sistemu, koliko muzika dođe kao relaksacija kada dođeš kući, kada se vidiš sa decom, kada si u krugu porodice, koliko ta muzika okrepljuje dušu, da kažem. Jeste, slažem se, Tigar jeste svetska kompanija, ali na svu sreću moje radno mesto mi dozvoljava da slušam muziku dok radim za računarom, naravno ne uvek, ali kada god je to moguće, ja te dve stvari kombinujem. I uvek kada dođem kući, sada su to više naravno dečije neke pesmice, ali kad takođe je moguće, makar jednom u par meseci se skupimo sa prijateljima, oni dođu sa svojom decom, oni, deca se igraju, mi pevamo, pošto imam dosta prijatelja koji su takođe sviraju. Ne znam šta još da pitam, ali rekla si pre nego što si dobila to prezime Kuznjacova, pre što si upoznala supruga, vorala si i svirala ruske romanse. Tako je. Ja sam u školi učila ruski kao strani jezik i otac je, nije govorio ruski, ali je naravno znao i cenio kvalitet ruskih pesama. Tako da je on, na njegovu inicijativu sam ja učila i slušala te pesme. I to su bile pesme gde je on mene samo pratio, a ja sam tu bila vodeći vokal. Pošto gledaci često to koristim, ja kao zakleti roker iznenadio sam se kada sam saznao za muziku Bulata Okudžave, Vladimira Visockog. Gledali ste svi onu seriju Salašu malom eritu, kada onaj zloglasni Šicer pita studenta šta je, sviraš ruski štim? E pa, Mila Kuznjecova, između ostalog, majstor i za taj ruski štim, kada sam čuo pesmu Oči čorne u verziji Vladimira Visockog, shvatio sam koliko je ta muzika poezija. Mila, pre nego što počneš da sviraš i za tvoju Vasilisu, i za Andreja, i za supruga, i za sve Piroćance, neka novogodišnja čestitka za sve tvoje sadašnje sugrađane. Neka tvoja želja. Da, poželjela bih svima da cene ono što imaju i da uvek teže ka boljim kvalitetima, ne samo što se tiče muzike, nego uopšte kvalitet života. Mila je sve rekla. Za kraj ovog razgovora, Mila Kuznjecova i ona i njena verzija čudesne pesme Oči čorne. Ja nisam učio ruski, učio sam francuski, ali to je to. Hvala Mili na ovom vremenu. Mila, izvoli. Пойди ко мне, ты мне нужна.
нравишься, поцелуй меня, не отравишься. Целуемся, очи черные, жгучие, страстные, прекрасные. Люблю я вас, боюсь я вас, увидел вас не в добрый час. На-на-най-на-най, как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать, увидел вас я не в добрый час. Poštovani gledalci, bila je ovo Mila Kuznjecova. Nismo ovo planirali, ja nisam bio pravi džentlmen na početku, ali ću sada zamoliti Milu da poljubim ruku. Šteta što nema više ovakvih muzičara, ali eto, privilegija da u Pirotu imamo i ovakve ljude. Mila, tu desnicu koja svira gitaru. Eto, bila je ovo Mila Kuznjecova, naša sugrađanka. Mladi, nadam se da ste nešto naučili iz ovog muziciranja. Vratite se pravim vrednostima, pravoj muzici. Mila, hvala. Hvala i vama.